Hercegovina je puna turističkih potencijala. Više od 1.000.000 gostiju posjeti Hercegovinu svake godine, ali jako malo ih ostane na noćenje. Treba uvezati našu turističku ponudu tako da naši gosti provedu jedan dan na raftingu u Konjicu, drugi dan na Kravicama, treći dan na Hutovu Blatu i tako dalje, tako da mogu ostati 3 do 5 dana u Hercegovini i punim plućima uživati Hercegovinu onako kakva ona zaista jeste. Turizam i tačka.